Robi, da vam se zahvalim na iskrenim čestitkama. Stvarno je bilo teško igrati protiv ekipe Smedereva. Mi smo bili silno istrošeni posle utakmice sa Napredkom. I emotivno i fizički bili smo dosta povređenih, rovitih igrača, da kažem. Na kraju smo nastupili, čak sam hteo da odmorim i Matovića da ne bi ušlo u hroničnu povredu skočnog zglova, da bi ga imali za nastavak prvenstva. Igrali smo bez njega. Trebalo ići tamo pobediti, oni su bili silno motivisani. Krenu ih je šut Stojanovića, tako da kod dečko nam je ubacio. Ovo motivisani silno može da se i drugačije tumači, ali neću, nemam dokaze. Neću ja o tome uopšte. Znači, oni momci se bore za svoj grad, za svoj dres, tako da oni igraju svaku utakmicu, tako nekoliko utakmica su odigrali na posed, mogli su da pobede nešto dobro, nisu nas pobedili, to je najbitnije, pobedili smo ih u Smederevu i pamte se ta dva boda. Dakle, ti si tamo otišao, ja sam u tekstu napisao da kad se okreneš ne znaš ko bi da uđe. Taj mali koji je ušao bio je najprijatnije iznenađenje. Moramo ga pomenemo. Znate da ne volim da pričam mnogo o mladim igračima, da se ne bi podigli. Da, dobro, ali ovaj mali je skroman. Vlada Stefanović je skroman dečko koji vredno trenira i među najboljima na treningu. Nije uvek najbolji, među najboljima dosta greši. On odigrao jednu utakmicu bez greške, da kažem, još malo, bukvalno bez greške. I u odbranu i napadu bio je podržan od svih i sa klupe i sa terena, da kažem. Tako da je odigrao dobro, mora dosta da radi, da nastavi da radi da bi bio još bolji u nastavku prvenstva. Trojku, dvojku i dva puta po jedan. Tako je, znači dva puta po jedan i asistenciju Rašiću za tri poena i blokada na šutu i mnogo dobrih stvari, da kažem, za tih 7 minuta 8. Kad čovjek pogleda ko je šta dao, koliko dao, učinak i tako dalje, vidi da su tri igrača dali najviše, Đolnić, Rašić i Pendić. Da je Đolnić odigrao svih 40. Još jedan igrač pomoćeš mi takođe 40. 39, 38, 32, 28. Da li se to može? Može se, može se. Da su vredni momci i dobro rade i dobro su fizički pripremljeni, tako da mogu to da odrade. Biće zamenjeni, da kažem, i s ovim mlađima iz utakmicu u utakmicu. Svako od njih će dobiti, da kažem, značajnu minutažu, kao sad što je dobio Vlada, da vidimo ko je od kakvog materijala i koliko možemo da se oslonimo i na njih. Da nije bilo onako kako je bilo juče u Novom Pazaru, ja bih rekao lav dolazi, a ovako ću reći ranjeni lav dolazi. Najgore što dolazi ranjeni lav, da kažem. Smederevska Palanka je juče odigrala perfektno meč, ja sam posmatrao taj duel, znači od prvog do zadnjeg minuta znali su šta hoću, znali su kako da napadnu Novi Pazar, znali su kako da ih odbrane, tako da su ih sveli na mali broj poena, da su dali dosta i veoma zasluženo pobedili, odigrali su ih u svim elementima. Ulazimo u finiš. Kako ide raspored do kraja? Raspored, mi imamo... Jer znaš u glavi, znaš. Znam, sigurno da... Novi Pazar u subotu? Pa sledeći petak idem u Veliku Planu, koja nam je veliki dužnik. Teško? Teško gostovanje. Sve je teško do kraja. Svaka utakmica ovde u ovoj ligi, niko neće biti siguran nigde. Mi nismo bili sigurni u Smederevu, neće niko biti tamo siguran da će uzeti dva boda. Bilo kod s kim da igraš kod kuće, isto nisi siguran, videli smo da nas je pobedila i Plana i Užice i svako može da pobedi. Ali smo mi posle dobili Palanku. Tako je, znači najveća prednost naša je što mi dobro igramo i na strani kod kuće, tako da smo podjednako dobri, tako da možemo... Posle Plane? Posle Plane dolazi Arilje, pa idemo Konstantinu u Niš, pa dolazi Zdravlje, tako redom i tako redom. Znači, težak raspored, mi od gostovanja imamo Žarkovo, Planu, Akademik i zadnje kolo protiv Užice. Naše ambicije su porasle, ali moramo da budemo realni. Posle ovog poraza mi se približavamo, tu smo na dva poraza ili dve pobede u odnosu na njih i ishod ili konstatacija tvog razgovora sa Zoranom Petrovićem bila je kad te pitao kako, ti si rekao moramo sve do kraja pobeđujemo, što je vraški teško. Jeste vraški teško, nije neizvodljivo, vraški je teško, mi smo veliki borci, da kažem, i gledamo iz utakmicu u utakmicu i kad smo gubili i kad smo pobeđivali i sad kad pobeđujemo, mi gledamo samo narednog protivnika i ovog trenutka smo usmereni svim silama posle Smedereva samo za Novi Pazar. Trenutak je, bit će još teških utakmica, ali ova u subotu ima
neke svoje elemente posebne. Dolaze tri bivša naša igrača. Novi Pazar je ekipa koja i dalje ima ambicije da igra više rang takmičenja, uloženo dosta para, kažu da dobro žive i igrači imaju visoke plate, to je njihova stvar, može se, ima se, pa se onda daje, ali puna hala u subotu nam mnogo znači i da se ovi tvoji momci, kako to obično kažem, ako je moguće oporave do subote. Mi se već spremamo, znači od danas se intenzivno spremamo za ekipu Novog Pazara. Nas mnogo ne interesuju protivnički igrači, koji su, koliko su plaćeni, kako žive, šta sve. Mi gledamo isključivo svoje dvorište, tako ćemo i ovoga odradit ćemo scouting, znamo od koga nam najviše preti opasnost. Ja bih htio da podsjetim i sve slušalci i gledalce da smo mi samo tri pojene izgubili dole, da smo mi tu utakmicu imali u svojim rukama, da smo trebali možda i da pobedimo, da nismo imali dovoljno iskustva i snage da pobedimo i nadamo se da ćemo sad sve da im vratimo. Marko, dovoljno je, umoran si od svega, ovo mi je dovoljno za danas, pa ćemo još jedno tamo u oči utakmice da se vidimo. Čestitam. Hvala.